Onaj skok nije. Evo ovdje ako to ćemo, ova tijela preko puta prolazi, to gledaj u ljudi. Ajmo. Čekaj, ispušimo. Ajmo prikoča se ovdje. Hoćemo, po cijelu. Znaš koliko su meni okupati, ljudi moji. Znate, dovoće me okupati. Spite u. Pa da. Nama će bolje stajati, a Razmo? I boje vode. Hvala. Radiš tako, jel? Ajde malo snimaj meni. Čekaj. Mogu kacke, buraza. A? Mogu svi kacke. Ajmo lagano nazad za nešto. Nazad. Aj. Nemoj ti ići. Op. Nazad, samo ću doći. Ne mogu ja kad držim ovo sve. Ajmo naprijed. Jače, prođe se. Ne na ventil. Ne možemo stati. Dobro, ne vezi. Ajmo kuć, da se vati. Ajme. Drž ti njega. Ništa Vraćaj ga. skakanje. Ništa skakanje, vraćaj to, ovo ide. Aj gore.